Kada je reč o Miljani Kulić i Nenadu Macanoviću u Bebici, situacija između njih jako je skandalozna, haotična. A drama dešavala se u najgledanijem reality programu. U jednom momentu Miljana Kulić sa šoljom u ruci ušetala je u spavaću sobu reality programa Elita 8. Udarila je Nenada Macanovića Bebicu, a Teodora pobegla iz kreveta munjevitom brzinom. Javnost nakon ovih scena ostala je u neviđenom šoku i kažu neki ubiće ga na spavanju. Fanovi Miljane Kulić su na strani Miljane i komentarišu kako Miksi se samo brani dok je Bebica napada. Da se podsjetimo, Bebica je napao Miljanu Kulić, ispolivao je i naravno nastao je neviđeni karambol u najgledanijem reality programu. A ovoga puta, zbog njihovog karambola, pojavio se i video snimak na društvenoj mreži Instagram na profilu pod nazivom samo Realno 6, a stoji u opisu. Milja se vratila iz zatvora. Bebica otišao da je prijavi, pa i ona traži da je izvedu da ga prijavi. Komentari na ovu temu na društvenim mrežama su i više nego skandalozni i haotični. U jednom momentu Miljana Kulić i Nenad Macanović Bebica sedeli su u dvorištu reality programa, a onda uvrede su krenule. Ova tvoja K, Teodora, i ti ste blam najveći, govorila je Miljana. Ti si jedna bolesnica koju majka koristi kako bi na njoj zarađivala, govorio je Bebica. Inače, Bebica je pre bio predstavljen kao potrčko porodice Kulić i da je uvek bio tu šta god da zatreba, kao lični šofer, osoba koja im ide do granapa i tako dalje. Tako bar su komentari bili po društvenim mrežama, a i Miljana Kulić u reality programu pričala je o tome koliko Bebica je bio tu za njih, u smislu da je bio potrčko. Ti si jedna bolesnica koju majka koristi. Seljačino, moja mama ti je plaćala alimentaciju, nisi imao da platiš alimentaciju deci, govorila je Miljana Kulić. Nisi svesna koliko si bolesna, govorio joj je Bebica. Javnost je bila u neviđenom šoku zbog Miljane Kulić i Bebice. S obzirom da njihov sukob ne prestaje, javnost se pita da li će ovako biti i naravno u budućnosti i da li će doći do prekida njihovog sukoba, jer javnost je na nogama zbog svega onoga što se dešava u najgledanijem reality programu, pa tako se mnogi pitaju da li će njihov sukob da prestane ili je ovo tek početak. Miljana Kulić imala i neku ranu kod oka, a tako je i govorila u reality programu da je Bebica nju žargonski rečeno izdegenečio i da ju je izbio čak i zub. Mi dobro znamo da smo i ispratili u reality programu koliki sve skandal je bio i da Miljana Kulić u jednom momentu je i polivala Bebicu vrelom vodom, a Bebica nju navodno vrelom kafom. Situacija je eskalirala u najgledanijem reality programu toliko da javnost zahteva i hitnu diskvalifikaciju i Bebice i Miljane i kažu ljudi da je možda vreme da jednostavno i jedno od njih napusti reality program, ako ne jedno onda i oboje zbog užasnog ponašanja u najgledanijem reality programu Elita 8. Mateja Stanković napala je Aneli Ahmić. Vrisak u spavaćoj sobi nikoga nije ostavio ravnodušnim, a u jednom momentu Aneli je vrisnula, a zadrugari su sprečili, to jeste elitari Mateju, da i uradi neke stvari, ali ona je nasrtala na Aneli Ahmić. Jako se i pojavila informacija da je polomljen joj prst, da je počupana za kosu,
Sita Ahmić ovoga puta je i oglasila se na društvenoj mreži Instagram, pa tako je podelila i sljedeću situaciju. Sestra mi se bije na nacionalnoj televiziji, je joj muslimansku majku, lomi prste. Evo, neće se smiriti dok moja sestra ne bude u kolima hitne i iznešena, ovo je kraj. Jedna žena zlostavljana 24/7, psihički, a sada i fizički, ali liže Miljanu, pa može joj se. Nakon što je slomila prst i prijetila, obezbeđenje je ostavilo u kući i dalje. Znate li vi zašto? Zato što žele da Aneli bude zgažena javno. Evo, mentalno je preživela, pa žele je fizički. Od ovog trenutka pokrećem sve institucije, ne bude li ova krmača diskvalifikovana. Aneli 100% izlazi napolje, govorila je Sita Ahmić. Evo ovako, ostavite me sa vašim porukama, Vadije, i šta čekam, ja radim sve što mogu kao i naš advokat. A vi, ako ste toliko moćni, poduzmite nešto i umjesto da mene bombardujete, pišite gde treba, rekla je Sita Ahmić. A onda je i tagovala MUP Srbije, pa napisala: evo moj zadnji status dok ne vidim dalje šta će biti. Znači, krmača koja javno preti masakrom na nacionalnoj televiziji je zaštićena, a moja sestra kao strani državljanin nema nikakva prava, nego je drže u programu da se iživljavaju nad njom. Ovo krme nije odvedeno u zatvor, nego je nacionalista Mića Tješi. Kontaktirala sam Hrvatsku ambasadu i advokata, a sad ću sačekati da vidim šta će produkcija koja drži potencijalnog teroristu koji preti masakrom, napisala je Sita Ahmić na društvenoj mreži Instagram i označila je MUP Srbije. Šta će biti dalje u svemu ovome, ostavit ćemo na vremenu da saznamo i da propratimo. Mateja Stanković u sukobu sa Miljanom Kulić jeste govorila da će da se desi ubistvo u realitiju, ali kažu neki to je rekla tek onako u naletu besa. Međutim, mi dobro znamo da veliki šef ne toleriše nasilje i da svako nasilje je strogo kažnjivo u najgledanijem reality programu, pa tako će sigurno i nasilje Mateje Stanković biti najstrožije kažnjeno. Sita Ahmić oglasila se, pa tako je i rekla da je kontaktirala institucije i da radi sve što je u njenoj moći kako bi i došla, naravno, do svoje sestre i stala u kraj svemu onome što se dešava u najgledanijem reality programu. Da se podsjetimo, Mateja Stanković nasrnula je na Aneli Ahmić, pa tako i napravila neviđeni karambol u najgledanijem reality programu Elita 8. Obezbeđenje munjevito je uletelo u najgledaniji reality program i na svu sreću sprečilo dalji tok dešavanja.